my god. Istina je! Napravio sam moj sok. Sok pre face reveal, ovo je crazy. Ok, prvo bi trebalo da vam dam mali backstory. S obzirom da u proteklih godinu dana mnogo youtubera i influencera izbacuju raznorazne njihove proizvode poput sokova, čokolada, choco cups. Tako da ja sam odlučio da ustanem jedno jutro, ne laže da sam odlučio da ustanem. Jedno jutro kada sam ustao, odlučio sam da ja napravim svoj sok. Možda su neki od vas u fazonu, nemaš ni 2K suba, a praviš svoj sok. E pa boli bu! Usput, subscribeujte se. Već duže vreme sam radio na ovom soku i danas ću vam reći gdje možete da ga kupite i od kada. Ok, mislim da je vreme da vam pokažem konačno kako izgleda dizajn. Trenutno na ekranu možete vidjeti prvi izgled GT Splash soka. Jako dugo sam radio na ovom dizajnu. Pokušao sam da napravim da izgleda drugačije i da bude unik i da izgleda drugačije od ostalih youtuberskih sokova. Nadam se da vam se sviđa, napišite mi vaše mišljenje u komentarima. Ovo je jedan od propalih dizajnova za sok koji nije toliko loš, ali ovaj sadašnji je po meni bolji. Ovo je prvi dizajn za GT Splash sok koji sam napravio. Kao što možete vidjeti, ovo je jedan od jako starih dizajnova. Pravio sam ga tek kad sam dobio ideju za ovaj sok i zato izgleda tako užasno. Prvi ukus piće od borovnice i piće neće biti gazirano. GT Splash sok moćete da kupite u svakom Maxiju, Disu, na svakoj trafici i u Konzumu. I datum izlaska soka je... Cijena soka bit će 120 dinara ili ti vam ga oko 1 euro. U komentare pišite vaše ideje za nove ukuse ili nove proizvode. Neki od sokova delit ću vama besplatno preko Discord servera, tako da obavezno uđite, link je u opisu.